Danas pričamo o lažno zdravoj hrani koja vam potajno ruši zdravlje. Da li vam se nekad desilo da jedete, pod znacima navoda, nešto zdravo? Kupite tipa ovsenu kašu, proteinsku pločicu, neki sok voćni, granolu, bademovo mleko, nekakve jogurte za imunitet, salate, integralni hleb, a kilogrami nikako da odu dole, čak šta više, osjećate se onako naduveni, energija vam pada i stalno imate potrebu za nečim slatkim. Ta hrana koja je marketinški onako označena kao zdrava, u suštini samo šminka, jer bitno je da okrenete pakovanje i pročitate sastav. Vidjet ćete sasvim drugu priču u odnosu na onu marketinšku. Objasnit ću vam kako da prepoznate lažnu zdravu hranu, koje proizvode treba da izbegavate jer izgledaju kao dobar izbor, ali često su puni šećera. Imaju rafinisanog skroba, zatim loših nekih ulja, puno nekakvih aroma, onda nekakvih raznih emulgatora, raznih nekih cifara koje vas bune, ima puno zgušnjivača i raznoraznih sastojaka koji su vam onako čudni da ih pročitate. Jer na prednjoj strani može da vam piše svašta, tipa fitness, pa natural, pa protein, bez dodatog šećera, low fat, high fiber, vege, imunitet boost, tako dalje. Instant ovsene kaše. Danas je to nekako postalo onako kao zdrav doručak. Da li je zaista tako? Znači, ovsena kaša sama po sebi ima beta-glukane, ima rastvorljiva vlakna koja mogu pomoći regulaciji holesterola, doprineti sitosti, dobra je svakako za crevnu mikrobiotu i tako dalje i može biti odličan doručak. Međutim, razlika je kada vi kupite obične ovsene pahuljice i ove instant koje imaju te ukus čokolade, pa cimeta, pa vanile, pa javorovog sirupa, lešnika, voća i tako dalje. I kada vi pogledate kesicu, to izgleda fenomenalno. Ali okrenite i čitajte šta je pozadnje. Ako unutra ima tipa glukoznog sirupa, aroma, mleka u prahu, zgušnjivača, raznoraznih nekih emulgatora, biljnih masti i tako dalje, vi ne jedete samo ovas, vi jedete svašta nešto plus ovas. Znači, suština je, čim ima unutra, na primjer, dodato jagoda, vi pročitate neki procenat tipa 5%. Mislim, ko je poenta onda te jagode? Sledeća namirnica su oni čipsovi grickalice koji se označavaju kao vege i super zdravi. Vi na kesici vidite paradajz, tipa spanać, cveklu, šargarepu. I vaš mozak nekako kaže automatski, ovo je bolja verzija nego onaj klasičan čips. Ali kad okrenete pakovanje unutra, krompirov skrob, krompirovo brašno, kukuruzni skrob, biljno ulje, so, šećer, pa negde nekakvi razni i negde malo isto neki sitan procenat u prahu paradajz, u prahu cvekla. To je više samo zbog boje nego nekakva nutritivna vrednost. Idemo dalje. Testenina sa spanaćem, paradajzom, povrćem, na to ono vidite sve šareno lepo. Ali sastav, šta se tamo nalazi? Pa bude rafinisano pšenično brašno, a dodatak povrća minimalan. Tek toliko da da boju i neku priču. Idemo na sledeću stvar. Proteinske čokoladice. To je hit već godinama unazad, ali ovde se najviše varaju ljudi. Zašto? Zato što na pločici piše protein, energy, keto, natural, gluten free, ovamo, onamo, plant-based i vi kažete, ovo mora da je mnogo bolje od čokolade. Tu imate više vrste šećera, pa imate glukozni sirup, pa pirinčani sirup, pa dodat možda med, pitanje kakav, agavin sirup, pitanje kakav, maltodekstrini, pa onda imate čokoladne prelive, pitanje kakve, pa onda jeftina biljna ulja, sojne proteinske neke izolate, pitanje kakvih kvaliteta, aroma, emulgatora, zaslađivača i tako dalje, i tako dalje. Ima puno sastojaka, ali, pazite, oni napišu bez dodatog šećera. A unutra ima, nabrojao sam ove prirodne varijante. Znači, oni nisu dodali onaj klasičan beli šećer, ali vi već imate, na primjer, unutra urme, koncentrate nekih sokova, sirupa zaslađivača, sušeno voće. I vi kad saberete količinu i kad tamo pogledate u sastavu koliko ima jedna čokoladica grama šećera u ovoj formi gde se ne zna šta sve i kako je mućkano, pazite, vi ponovo dobijate šećer. Jeste on, po znacima navoda, možda bolji malo u odnosu na onaj klasični beli da uzmete kašičicu, ali ponovo je energija koju vi, pitanje da li trošite. Zato, ne jedite svaki dan te čokoladice, takođe. Velika problematika su oni voćni sokovi, smuti, detoks na pici, pogotovo zato što se to nekako gura onda i deci.
to ispada da je više tečni šećer sa zdravom etiketom nego voće. Jer pazite, voćni sok nije isto što i voće. Kad pojedete pomoranđu, vi dobijate i vodu, i vlakna, i volumen, i žvakanje, i sitost, i apsorpciju koja je dosta sporija i tako dalje. Kad popijete sok od nekoliko pomoranđe, vi dobijate ogromnu količinu šećera koja brzo ulazi u krv bez ikakvog, da kažem, metabolizma koji bi se inače radio i samim tim nema tog varenja, nema tog procesa da se uspori uz dodatak vlakana cela ta, znači, apsorpcija. I onda šta se dešava? Vi pojedete mnogo više nego što bi inače, a ponovo pitanje šta sve tu ima u tim sokovima da bi oni toliko dugo trajali. I na prednjoj strani stoji, ne znam, mango, neka egzotična, ovako onako, pa ne znam, dodata spirulina, zeleno, povrće, itd., itd. Pozadi vi pročitate 90% sok od jabuke, pa pire, ne znam, od grožđa, tako nešto. Koncentrat to i to, mango i spanać tipa isto 5%, 2% i tako nešto. A šećera, tamo kada stoji ona suma, tipa po bočici 30, 40, 50 grama. Znate koliko je 50 grama šećera? Sledeća stvar su botove, u smislu kao obrok. Ima ih kao one činije i onda sad tu je neka granola u formi nekog voća. Međutim, kao voće, generalno bobičasto, koje oni dodaju možda 3-4, ne znam, jagodice, maline i tako nešto, problem postane šta sve ide još tu pored. Jer pazite, ako vi dodate, na primjer, puter od kikirikija, pa čokoladu, pa kokos listiće, pa sirupe razne, pa bananu, pa med, pa, ne znam, imate one sada kai, ove neke baze i tako dalje. I onda vi dobijete činiju koja deluje kao super hrana, međutim po kalorijama i po šećeru, to je ogromna količina energije i šećera. I ljudi odmah misle čim ima granole, to je zdravo. Ali, uglavnom, neki prave te granole iz ovsenih pahuljica, koje samo ulepe šećerom, sirupima i nekakvim uljem. I onda to onako krcka, lepo je vamo namo. Sledeća stvar, jogurt, pa sad mu dodele ne znam nija koje epitete, tipa te za imunitet, te za creva, te za bakterije dobre i tako dalje. Pazite, taj jogurt onda postane dezert. U kom kontekstu? Ako vi tim mlečnim proizvodima grunete raznorazno neko voće, pa čokoladne kuglice, pa ukus kolača, na primjer, pa proteinsko ovo, pa svašta nešto, znači tu ima puno aditiva. Neki imaju po 15-20 grama šećera u čašici. Takođe, velika je fama i oko ovih mleka, biljnih, u smislu bademovo, ovseno, biljno, svako neko, i sad ljudi kažu uzimam to mleko i kao automatski to je zdravo, jer sad krave su ovakve onakve, znači pazite, biljna mleka mogu da budu korisna za ljude koji ne podnose, imaju toleranciju na kravlje mleko. Međutim, šta se dešava? Ovde, bitno je da ponovo gledate od čega je i kako to napravljeno. Kod bademovog mleka vi često imate mnogo više vode, a relativno malo badema. A možete kući to da pravite. Isto važi i za ovseno mleko, koje ima dosta ugljenih hidrata. Iz ovsa emulgatore i raznorazne neke dodatke da bi to trajalo i stojalo na sobnoj temperaturi. Pitanje koliki mu je rok, takođe. Te dodali smo kalcijum, vitamin D. Nema potrebe, možete sami mnogo toga da napravite kod kuće. Kada pričamo o namazima, tu je uvek popularan tipa kikiriki, badem, lešnik, ali znajte, šta se dešava u smislu sastojaka? Namaz od kikiriki ili badema treba da ima 2 sastojka. Znači, taj kikiriki badem i eventualno malo soli, ništa više. Ako vidite da tu ide šećer, pa hidrogenizovane masti, pa palmino ulje, pa biljna ulja, pa sirupi, to više nije čist namaz. To je tipa industrijski namaz koji je napravljen da bude slađi, kremasti i da se ne razdvaja. Jer ako se ulje odvojilo na vrhu, to često znači da nema dodatnih stabilizatora, samo ga promešajte i to je baš i dobro. Sledeća stavka je hleb. Znači, tu imamo od mogućnosti i mogućnosti, u smislu više izvora, pa onda fitness, pa integralni. Znači, čim ga tako nekako krste, da kažem, ne znači da je on nešto zdravi. Ponovo, hleb nije neprijatelj, ali treba da znate šta jedete. Znači, čim ljudi vide tamniju boju, odmah, aha, ovo je zdravi, ne mora da znači. Ko zna čime ga farbaju, ako su mu dodali semenke, pitanje i te semenke kakve su, i šta je u smislu baza, osnova tog hleba. Suština je da bude što manje sastojaka. Dobar hleb treba da vas zasiti. Sledeća stavka je neka namirnica, pa sad ono stoji, na primjer, bez šećera, 0, na primjer, trans masti i tako dalje. Znači,
brojevi na deklaraciji ne govore uvek celu priču, u smislu, nekad na etiketi može da piše to nema transmasti, ali u nekim sistemima označavanja. Ako proizvod ima manje od određene količine po porciji, može da se zaokruži na nulu. I onda šta rade naši mudri prodavci? Oni, na primjer, stave po kriški. I onda to je, na primjer, po 20 grama i onda tu ispadne nula. Ali kad bi stavili na 100 grama, neki stavljaju, ali ne svi. Ako stave na 100 grama, pojavit će se. Razumete foru? Tako da, bitno je, znači, ako negde stoji hidrogenizovano ulje, to je već crvena zastavica, isto važi i za šećer. Ako, znači, ima prirodne šećere, tipa iz voća, iz mleka, sokova, to je neka druga stvar. Ali ponovo, znači, imamo šećera. Znači, može, kada se piše bez šećera, da bude tipa bez klasičnog, ali čitajte ponovo, koliko ima kalorije, šta se dešava tu. Znači, zaslađivači nisu svi isti. Neki ljudi reaguju na njih. Neki pojačavaju gasove, pojačavaju želju za slatkim. Imaju naročito polioli, na primjer, poput maltitola, sorbitola i sličnih, mogu da izazovu digestivne tegobe. Zato čitajte. Sledeća stavka su ovi zaslađivači u kontekstu prirodnih varijanti, u smislu stevija i tako dalje. Znači, stevija može da bude korisna zamena, ali nije svaki proizvod na kome piše stevija odmah automatski zdrav. Iz prostog razloga, zato što ponekad tu bude dekstroza, maltodekstrin ili neki punilac i tako dalje, i onda stevija, zato što je jako slatka, industrija često dodaje te punioce da bi se proizvod lakše dozirao ili koristio u receptima. Vi mislite da koristite celu steviju, ali u stvari ima mešavina u tom preparatu, to jest namirnici koju vi uzimate. Zato, ako koristite eritritol, pa na primer monk fruit, pa onda slične neke zaslađivače, gledajte da nema dodatih nekih aroma. Takođe, kada pričamo o salatama iz restorana ili one gotove što možda kupite u hipermarketima, ljudi vide zeleno i odmah kažu jeo sam salatu, to je kao zdravo. Često ta salata možda ima više kalorija od burgera. Kako sad, pitate se? Vi vidite tu šarene neke salate, pogotovo ove egzotike neke koje zadnjih godina su tu kod nas. Ali kao ima opcija, te dodate malo piletinu, pa sir, pa one krutone, pa slaninu, pa kremasti dresing, pa još malo ulja, pa preliv sa šećerom. I odjednom to više nije salata, to je kalorična bomba sa nekoliko listova zelene salate. Znači, nije problem salata, problem su dodaci. Takođe, dresinzi. Tu uglavnom bude šećer i ulje i to se glumi kao neko zdravlje. Znači, dresing možete sami da pravite. Od prostih stvari kao što je maslinovo ulje, limun, jabukovo sirće, senf, beli luk, začini i to je to. A vi kada kupite gotov dresing, pa tu oni stave i šećer, i glukozni sirup, parafinisana ulja, zgušnjivače, arome, konzervanse i onda neko napravi salatu i kaže, eto, to vrlo malo sam dodao preko, međutim, taj industrijski sos pravi problem. Zato sami pravite. Takođe, danas ljudi zbog imuniteta kao vide one ginger shot ili tako nešto, wellness, i to se prodaje. I, pazite, đumbir jeste koristan, ali taj kupovni, to je često baza, tipa sok, kao i gore što sam pominjao, tipa od jabuke, pa se tu doda limun ili koncentrat neki, bilo da je od nekog drugog voća, pa neki pire, pa malo đumbira i svašta nešto još, i zato napitak izgleda kao imunitet fantazije. Ali u stvari to je pitanje od kakvog sastojka i ono što je najbitnije, vama treba svež đumbir. Takođe, dosta se prodaje i onako se preporučuje kokosova voda. Znači, sad, ajmo da pričamo realno. U neke dodaju šećer, aromu, koncentrat ili je razblaže. Znači, ako hoćete da nađete pravu, treba da piše samo 100% kokos voda. I ništa više. A ako piše još nešto, to više nije ta priča. Sledeća stavka su mafini. To se isto onako gura po pekarama i po tim lancima, tržnim centrima. Mafin sa borovnicom. I to sad zvuči vama u glavi kao ja bolje to da pojedem nego krofnu. Ali nutritivno. Ti neki mafini, naročito ako smažete to za doručak, vi ste napravili bombu energetsku u kontekstu, rafinisano brašno, šećer, ulje, arome, 3-4 borovnice i
možda neki komadići koji čak možda liče na borovnicu, ili ono još gora varijanta je džem od borovnice što ima ko zna koliko šećera, a na temperaturi se izgube antioksidanti i ostale bitne stvari. Tako da ne doživljavajte to kao neki zdrav doručak ili brzi doručak, ne. Sledeća stavka su one varijante zamrznuti jogurt i tako dalje, sladoled, tako nešto. Tu je pitanje koliko ima stvarnog tu probiotskog efekta, jer te čokoladne mrvice, te keks, te preliv, te voćni sirup, granolu, vi na kraju imate dezert, nemate vi jogurt koji je zdrav. Ali, kad ono napišu plant-based, kao industrijski burger, to nije isto što i pasulj, sočivo ili leblebije, kad vi to skuvate. Jer, mnogi ti biljni burgeri imaju ogroman broj sastojaka. Znači, izolovani proteini, ulja, skrobovi, arome, boje, emulgatori, so i tako dalje i tako dalje. To ne znači da ne treba da ih jedete, ali nemojte da smatrate da je to automatski zdravo zato što je biljno. Takođe, kada pričamo, ovde smo se dotakli malo ulja, najveći skriveni problem u zdravim proizvodima, čips, krekeri, granole, namazi, dresinzi, biljni burgeri, keks, peciva i tako dalje, sve to ima rafinisane biljno ulje. Jedno je koristiti kvalitetno ekstra devičansko maslinovo ulje u salati, svinsku mast, kvalitetnu domaću, pa na primjer puter, kokos i tako dalje. Drugo je da vi stalno jedete neke industrijske proizvode koji imaju puno svega ovoga. Takođe, kada pričamo o prerađenom mesu, jedno je meso, kad vi kupite deo neke, da kažem, životinje koju želite i to spremite. Ali, ove varijante tipa viršla, salama, parizer, kobasica, suhomesnato i tako dalje, tu imate milion aditiva, nitrita, nitrata, pojačivača ukusa, zasićenih masti i da ne nabrajam dalje. I pitanje je prvo, kog je kvaliteta meso kao osnova? Ne znači da će kriška suhomesnatog na nekoj slavi koju vi uzmete da napravi katastrofu, ne. Ali ako vam je svakodnevna navika, to već nije idealno. Takođe, ove imitacije hrane, često ljudi to tipa kad poste ili ovako onako, pa onda uzmu neki sirup koji liči na javorov sirup, pa sir koji nije sir, pa ukus vanile bez vanila. Znači, nemojte da se igrate sa tim industrijskim stvarima. Znači, ako jedete palačinke, uzmite lep neki džem, nešto, nego da se igrate te hemije tipa ovo liči na ovo. Znači, imitacija ovog, imitacija onog, ne. Tipa šlag koji nema pavlaku, pa šta tu sve ima. Pa onda imitacija rakova u nekom sušiju. Znači, rendani parmezan sa mnogo punila nekih ko zna kojih dodataka i tako dalje. Takođe, prirodno, all natural light varijante, low fat, high fiber i tako dalje. Znači, sve to onako je više marketing priča. Znači, gledajte, to što nešto ima možda malo masti, ne znači da ima malo šećera i skroba. Light može da znači manje kalorija, ali može da znači i lakši ukus, boju ili teksturu, ali zavisi od regulative tržišta šta ima od ovih dodatih sastojaka. Tako da, nije isto kada jedete namirnicu koja je ko zna kako obrađena tamo u industrijski i kada uzmete onako kako je Bog stvorio. Kada pričamo tipa onu priču, neko kaže tipa ako voće nema semenke to je GMO sigurno. Mi u vezi tog GMO-a ne znamo tačno šta sve i kako može da bude, jer jednostavno to je pitanje regulative države. Da li ona dozvoljava, ko kako švercuje i šta sve radi. Znači, mnoge sorte, na primjer, grožđa, lubenica, banane, citrusa, bez semena, su nastale selekcijom, prirodnim mutacijama ili klasičnim oplemenjavanjem. Ne znači da je nužno genetski inženjering tu bio. Kažem, ne znači, nisam 100% ja sigurno to. I poslednja, da kažem, tema u ovom videu su ove zdrave varijante u smislu meda, gava, javorov sirup, prirodni šećer. Znači, pazite, med jeste prirodan, ima korisne komponente. Takođe javorov sirup, urme, voće je bolje od bombona, ali sve to ipak ima nekog šećera. I ono što je najbitnije, pitanje je kog je kvaliteta. Nažalost, mi imamo situaciju da mi imamo mnogo falsifikata, na primjer, meda ovde kod nas. Znači, velika je greška kada ljudi onako samo kao, ej, jedem med. Pa ne možete vi da pojedete 5 kašičica meda, a kao nisam jeo beli šećer. Pa ponovo, znači, iako je ovo bolje, ima puno korisnih materija, u jednu ruku ponovo vas to ne vodi ka zdravlju ako se preteruje. Takođe, sledeći put, kada uđete u prodavnicu i nešto vam izgleda zdravo, uzmite i uradite jednu stvar. Krenite pakovanje i čitajte pozadi.
Prednja strana prodaje, zadnja strana otkriva istinu. Zapamtite to. A sada mi napišite u komentarima koji proizvod ste vi možda koristili neko vreme, mislili da je zdrav, a onda ste saznali da to baš i nije tako. Pišite, vaše iskustva će značiti drugim ljudima. Veliki pozdrav od mene i hvala što ste gledali ovaj video.